Poštovani slušalci, vi ste na talasima Radio Beograda 1, slušate emisiju Večeras zajedno, a naredne minute provešćemo u Švajcarskoj. Na vezi je naravno koleginica Violeta Aleksić. Dobroveče, Violeta. Dobroveče, Igore. Dobroveče našim slušalcima i srećna Nova godina. I Božić i sa osi i ostali praznici. Hvala takođe. Definitivno su novogodišnja i Božićna slavlja iza nas, ali pred nama je još jedno lepo veče. Slavit ćemo i Srpsku Novu godinu. Pretpostavljam da ste vi u Švajcarskoj već spremni za doček. Kako da ne. Kao što si rekao, odmor su iza nas, ali polako već kreće i zanimljiva događanja. Opet se slavi. Januar je pun kulturnih dešavanja i eto, da pomenemo upravo pravoslavnu Novu godinu koja je tradicija i ovde. Tako da ćemo se 13. januara u Volkshausu u Cirihu družiti na srpsko-ruskoj večeri gde će uz Danijelu Vjelicu, soprana, plesni ansambl Vdohnovenije, Inspiracion, zatim Skud Vuk Stefanović Karadžić i Šenegarte i Furor Pen svim posetiocima biti predstavljena kulturna baština obe države. Nakon oficijalnog dela najavljeno je druženje u tradicionalnu kuhinju, a sve to počinje od 18 časova. Organizatori ove večeri su Izolina Bjelova ispred Ruskog udruženja Culture and Spirit zajedno sa našom Tanjom Radojević, a medijski sponzori su naravno Radio Krug. Isto veče Kult Art organizuje tradicionalno druženje u Elit klubu ili Rock'n'Roll kafani, kako mi ovde od milja zovimo. Sve to u Cirihu, gde je dobro raspoloženje zagarantovano uz Nikolu Grbića Grbu i Helge uz beogradski Pilipenda band, sve to 20 časova. Naravno, pravoslavna Nova godina proslavit će se i u Srpskom kulturnom društvu, kao i u Srpskom kulturnom centru VIL i u mnogim drugim udruženjima, klubovima i restoranima. Dakle, definitivno još mnogo dobrih provoda vas očekuje, a ja znam da vi u Švajcarskoj posebno mnogo volite i kvalitetna muzička druženja, o tome smo već puno puta i pričali, hoćeš nam najaviti jedno tako? Vrlo sam srećna što mogu da najavim ovaj događaj koji je zaista jedno divno druženje na prvom mestu, internacionalno druženje, Švajcarska Paris-Beograd, tako mogu da kažem. U pitanju je događaj koji će se održati 23. februara od 20 časova u organizaciji Srpskog kulturnog centra VIL. Radi se o koncertu Petra Gojkovića i prijatelja koji dolazi iz Pariza, a čiji će specijalni gost večeri biti veličanstvena Bilja Krstić. Zaista se radujemo ovom događaju jer smo uspeli da povežemo i Mondo Kult i Singi Art i Radio Krug i Srpski kulturni centar, bio sve to na tri strane, a na jedno mesto, što kažu, biće zaista jedno lepo druženje kome se izuzetno radujem, a o kojem ćemo naravno pričati u nekim narednim emisijama. Spomenula si da su prošli odmori, da li je i Radio Krug startovao u novoj godini? Pa moram da kažem da upravo kad su svi čekali Božić Batu, mi smo bili radni, tako da je 6. januara već krenula priča u ovoj godini, nova sezona, i mnogo sam srećna. Nekako taj krug ima svoju čar, svoju simpatičnu stranu gde je atmosfera opuštenija i gde su sve umetnosti na prvom mestu, a internacionalna priča je uvek nešto što rađa lepa druženja i odličnu atmosferu. Imaćemo naravno mnogo čemu da pričamo u nedeljama koje slede. Violeta, veliko ti hvala na ovom uključenju. Hvala i vama i puno pozdrav svim našim slušateljima kao i redakciji koju već želim srećnu pravoslavnu Novu godinu i još mnogo, mnogo godina da se družimo i srećemo. Hvala još jednom i takođe sve najlepše.